Kajsa Sandro. Zdravo, ja sam Sandra. Hajde da pevamo zajedno. Danas pevamo pesmu o tome šta radimo od kad se probudimo pa dok ne izađemo napolje. Tik tak, kuca sat, tik tak, kuca sat, svanulo je jutro, pokreni se. Protegli se na levo, protegli se na desno, protegli se na gore, jutro je. Tik tak, kuca sat, tik tak, kuca sat, svanulo je jutro, pokreni se. Očešljaj se na levo, očešljaj se na desno, očešljaj se na gore, jutro je. Tik tak, kuca sat, tik tak, kuca sat, svanulo je jutro, pokreni se. Operi zube levo, operi zube desno, operi zube gore, dole, jutro je. Tik tak, kuca sat, tik tak, kuca sat, svanulo je jutro, pokreni se. Umi se levo, umi se desno, umi se gore, dole, jutro je. Sad svanulo je jutro, pokreni se. Obuci majicu, obuci pantalone, čarape i cipele, hajmo na polje. I šta smo sve radili otkako smo se probudili? Proteglili se, očišljali, oprali zube, umili se i obukli se, naravno. Jesmo li nešto zaboravili? Pišite mi o tome dole u komentaru. Ne zaboravite, klik na dugme Sviđa mi se, ukoliko vam se naravno video sviđa. I ako se već niste upisali u moju muzičku družinu, pa što čekate? Upišite se klikom na dugme Subscribe ili Prijavi se. A možete posjetiti i moju Patreon stranicu da me podržite, mene i ovaj naš kanal, da radimo što bolje. A do tada... Vidimo se sljedeće nedelje. Ćao, bubice. Ćao. Na dugme Sviđa mi se... Šta mi danas?